Odnedavno, gospođo Kostadinović, preuzeli ste funkciju direktora istorijskog arhiva u našem gradu, jako značajne ustanove. Pa evo da kažem odmah na početku, verujem s obzirom i na prirodu posla, vašu profesiju, da imate jako motiva da ovde radite i da vas je to na neki način i opredelilo. Pa evo da kažem, u skladu sa tim i sa planovima koji su usvojeni, šta je to što vas očekuje i što planirate da se realizuje tokom ove godine? Tako je, ja sam već mjesec dana je prošlo kako sam preuzela dužnost i imamo veoma zanimljive i interesantne planove. Cilj mi je najpre da se istorijski arhiv prikaže gradu kao ustanova koja radi na korist svojih građana, da se čuje o arhivu kao ustanovi čija je osnovna delatnost zaštita arhivske građe u arhivu i van arhiva i da se na neki način probiju ti tabuji koji važe o arhivu i o delatnosti arhiva uopšte. Da se nekako ustanova približi sugrađenju, prvenstveno mladim ljudima. U tom smislu je i moj program kojim sam ovde konkurisala i mi, oslanjujući se naravno i na program koji je usvojen od strane prethodnog direktora i na ovaj svoj novi program, polako krećemo u realizaciju nekih tih ciljeva. Prvo čemu sam pristupila jeste izrada sajta, što nije neobično i neprirodno i podrazumeva se u današnje vreme da svaka ustanova mora da ima svoj sajt. Ova ustanova to nije imala do sada, evo mi smo ga uradili, tako da naši korisnici i uopšte građani i svi zainteresovani mogu da to proprate i na internetu. Drugo šta krećemo jesu projekti koji su započeti još za vreme prethodnog direktora. Naime, Istorijski arhiv je konkurisao za projekat mikrofilmovanja i digitalizacija kod Ministarstva kulture i informisanja i taj projekat nam je odobren, prekjuče je stigla ta vest, to je vrednost od 500.000 dinara, a odnosi se na mikrofilmovanje i digitalizaciju arhivskog fonda Pirotsko električko industrijsko društvo AD. Vi ste upravo o tim povodom juče bili u Beogradu i razgovarali o tome. Pa nisam tim povodom, ali između ostalog je bilo i o tome reči. Juče sam u Beogradu bila na redovnoj sednici Skupštine Arhivističkog društva Srbije, ali pošto su i drugi istorijski arhivi konkurisali za slične projekte, nekima su projekti odobreni, nekima ne, pa smo i to pominjali. Ali najpre da kažem o projektu da je to vrlo važan projekat i vrlo nam je važno to što je odobren, zato što su mikrofilmovanje i digitalizacija važni načini za obezbeđivanje i zaštitu arhivske građe. Ovaj fond arhivski koji sam pomenula, Pirotsko industrijsko električko društvo, je jedan od naših najstarijih fondova i veoma nam je važno da se i na ovaj način zaštiti. Inače, bila sam juče na toj redovnoj sednici, ona i jednom godišnje, i pored, da kažemo, osnovnih ustaljenih tema, usvajanje i razmatranje plana, odnosno izveštaja i finansijskog izveštaja za prethodnu godinu, jedna od tema je bilo i razmatranje plana rada Arhivističkog društva Srbije za 2017. godinu i u tom smislu diskusija je bila lepa i korisna. Ja sam, znači, sada prvi put otišla kao delegat, kao direktor Istorijskog arhiva u Pirotu, upoznala sam ljude, druge direktore, direktore drugih istorijskih arhiva i razmjena tog iskustva mnogo znači, meni mnogo znači jer sam na samom početku ove funkcije i ovog rada. I u suštini svodi se na to da svi imamo isti problem, odnosno da ne postoji zakonska regulativa koja obezbeđuje arhivsku građu, znači nije usvojen i ne postoji čak ni nacrt zakona o arhivskoj građi i zbog toga je veoma važno da se, dok to ne bude naravno dovedeno na neki zakonski stupanj, da se mi sami, radnici arhiva, nalazimo na seminarima, evo na ovakvim situacijama i u ovakvim prilikama kao što je bila jučerašnja skupština, na nekim radionicama i da na taj način, razmenjujući iskustva, nekako napravimo sličan pristup istim problemima, naravno svako u svojoj sredini i u svom gradu. U tom smislu naš će arhiv učestvovati, odnosno naši arhivisti će učestvovati na radionicama koje će se u periodu od juna do oktobra 2017. godine održati u nekoliko gradova, u Prokuplju, Zaječaru, Užicu i drugim gradovima. Teme su vezane za savremeni trenutak arhivistike i nama je veoma važno da i mi budemo u tom savremenom trenutku. Tako da su i naši arhivisti konkurisali sa svojim temama, odnosno prijavili svoje teme i svoje radove za te radionice, tako da će to biti jedan od načina da
se to informišemo, čujemo, promenimo iskustvo, naučimo nešto novo, svoje iskustvo prenesemo drugima, da i drugi nešto nauču od nas i tako. Ovo je naravno jako široka oblast, recimo sada mi ovako hoću da vas pitam, kako se dolazi do arhivske građe? Zakon ste spomenuli, ali koliko vidim, zakon u potpunosti ne tretira ovu oblast. Koliko su ljudi u obavezi, recimo, da čuvaju materijale? Mnoge su fabrike nestale. Ne znam da li postoji arhivske građe, odnosno materijala, koji bi mogao da se sačuva. Ne za sve, 30 godina su u obavezi da čuvaju, onda mi preuzimamo. I postoje kod nas fondovi, neki i ne postoje, neki su tek započeti, umeđu vremenu se popunjavaju. Trenutno naš arhiv, posle prvomirskih praznika, treba da preuzme građu, o tom sam već se dogovorila sa gospođom Barać, stečajnom upravnicom 1. maja, da preuzme građu industrije odeće 1. maj. Takođe je u planu preuzimanje građe Radio Pirot i na taj način takođe dolazimo, ovom pričam zbog toga što i na taj način dolazimo do arhivske građe. Onda sami istraživanjem, kada čujemo, Pirot je ipak mali grad i prosto arhivska delatnost je na neki način i istraživačka delatnost, kod nas dolazi puno istraživača, ljudi koji rade na terenu i oni nam donesu neke informacije i onda mi slobodno zamolimo, uputimo, mislim, to nije ništa neprirodno, prosto tako se funkcioniše. Pa to je pravi put zapravo. Tako je, to je ipak živa delatnost i moramo i na taj način da sarađujemo i ljudi su uglavnom voljni da predaju, neki imaju svojim ličnim, porodičnim, da kažem, bibliotekama, fondovima, arhivama, neke takve stvari i na taj način preuzimo. Kako ocenjujete kadrovsko-tehničku situaciju u arhivu? U našem arhivu? Da. Nas je osmor, znači zajedno sa mnom kao direktorom osmora nas je troje arhivista, četiri arhivska pomoćnika i jedan računovođa. Mm-hmm. Znači, sedmoro njih je u toj priči, to nije dovoljno, ali prosto je sada zbog ove zabrane zapošljavanja, znate već kako je, i imamo tu neku osakaćenu sistematizaciju na osmoro ljudi i stalno su nam potrebni novi. Trenutno imamo jednu devojku koja je preko agencije kod nas i ona nam pomaže mnogo, uvodimo ju u priču i mislim da u ovoj situaciji kada smo ograničeni treba da koristimo eto takve situacije da nekoga makar i preko agencije primimo da nam pomogne u arhiviranju. To je vrlo složen posao i mnogo treba i tome ko dođe. Puno vremena treba da se uvede u sve to, ali mora nekada da se počne i odjednom mora da se počne. Takođe želim da istaknem da ja sam u nekim emisijama kod drugih medija pričala o našim delatnostima, o našim planovima. Veoma je važan taj vodič koji, je, kako sam već pomenula, je u redakciji Arhiva Srbije i svakog trenutka čekamo da nam jave da je odobren i da krenemo u njegovu štampu. On je veoma važan zato što prosto jedan arhiv ne može da funkcioniše normalno bez tog vodiča i zato svi ponosimo što ćemo ga imati. A sa druge strane imamo još neke publikacije koje su pred štampom. Ali želim da istaknem u stvari da je osnovna delatnost arhiva zaštita arhivske građe i mislim da bi trebalo da bude što više takvih publikacija poput vodiča ili poput sumarnih ili analitičkih inventara, ali naravno ne bežemo ni od toga da izdajemo publikacije iz zavičajne građe, mislim da je to veoma korisno i veoma znači za naš grad i za naše ljude i ja kao osoba koja dolazi iz takve jedne kulturno-prosvetne oblasti želim i imam veliku volju da pažnju posvetim i toj oblasti, ali mislim da u prvom planu treba da bude ovo što je suština postojanja istorijskog arhiva. S obzirom da je vodič kroz arhiv tako završen praktično, kada možemo očekivati da ga da ugleda svetlost dana? Da vam kažem, svi naši poslovi, znači koje je trebalo istorijski arhiv da odradi, da pripremi za štampu, sve je to urađeno. To smo poslali na tu, da kažem, konačnu reviziju i redakciju kod Arhiva Srbije i čekamo da nas posle prvomirskih praznika pozovu na razgovor, na konsultacije, da nam prosto kažu da je to gotovo i da sada možemo da krećemo u štampu. Nas štampar, da kažem, čeka, čovjek koji će štampati vodič, sve je to spremno. Moram da vas pitam i za još jednu ideju koja je inicirana, a to je da se uradi zajednička zgrada, ali tako, objekat tako ovde gde je sada zid između gimnazije tako i arhiva. Tako je, ja sam naravno celog života ću biti emotivno vezana za gimnaziju,
zato što je to upravo na neki način škola mog detinjstva i mladosti, jer sam bila đak, pa sam 23 godine bila profesor i veoma mi je drago što će se realizovati taj projekat. Čekaju se još samo, koliko sam razumela direktora gimnazije, čekaju se još samo neke dodatne dozvole i bit će to na radost i na korist, znači i gimnazije i našeg istorijskog arhiva. Mi tu treba da dobijemo prostor za depo i jedan prostor koji će nam služiti za galeriju, za izložbene aktivnosti kao medija centar i slično.